Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. Sada radimo jedan veoma lak i zanimljiv zadatak. Ako postavite ovaj zadatak drugima, jednostavno ćete izdominirati, pokazat ćete im vrhunsko matematičko znanje. Potrebno je da nađemo ovaj zbir koliko je 9 plus 99 plus 999 i tako dalje. I posljednji broj koji učestvuje u ovom zbiru je broj koji ima sve devetke, ukupno ima 2022 devetke. Potrebno je kad se nađe taj zbir da vidimo koliko imamo cifara jedinica u tom zbiru. Znači dobijete zbir, lupam da su neke te cifre tog zbira ovako 5, 3, 2, 1, 1, 7, 2, 8, 1, 3. Prebrojite koliko ima svih tih jedinica. E sad ovako kad bacimo pogled na zadatak ispada da je veoma težak, a zapravo je veoma lak. Zašto? Zato što ovu devetku predstavimo u obliku 10 minus 1. 99 možemo da predstavimo kao 100 minus 1. Sabiramo 999, predstavljamo kako? Kao 1000 minus 1. I tako dalje do ove poslednje cifre. I šta dobijamo? Dakle, dobit ćemo da, ajmo da vidimo šta dobijemo kada sabiramo 10, pa 100, pa 1000 i tako dalje. Znači, uzmemo i potpišemo jedan ispod drugog, ovako sabiramo 10, pa 100, pa 1000 i tako dalje. Ajde, možemo napišemo i 10.000, sve jedno je. Sad kad sabiramo ove četiri nule, rezultat je 0. Jedinica plus ove sve nule je 1. Jedinica plus ove dve nule je 1. 1 plus 0 je 1 i ovde 1. Dakle, vidite da sabirajući ove dekadne brojeve, dobijate neki novi broj, neki novi zbir koji ima sve jedinice, samo je poslednja nula. E sad gledajte, kad smo sabirali, kad smo uzimali ovaj broj 999, koji smo predstavili kao 1000 minus 1, i posle toga smo uzimali 9999, pa ga dobijemo tako što 10.000 oduzmemo 1. Dakle, kada baratamo s ovim poslednjim brojem, koji ima 1, 2, 3, 4, 5 cifara, mi dobijemo zapravo broj koji ima 4 jedinice i 1 nulu. A taj broj 10.000 je drugačiji, pomoću njega smo zapisali 9.999. Dakle, imali smo ovde 4 cifre devetke, to je uslovilo da ovde imamo 4 cifre jedinice. Dakle, ovaj zbir ovde, kako ga budemo imali i kako budemo sve to sabirali, zapravo će nam u zbiru biti sve jedinice, samo će poslednja cifra biti jednaka nuli. Koliko će tih jedinica imati? Pa imaće jedinica onoliko koliko ovaj poslednji broj ima cifara. Ovaj poslednji broj ima 2022 cifre. Znači, ovaj broj će imati 2022 jedinice. Ali od tog broja je potrebno sada da oduzmemo sve ove ostale jedinice, znači ovo minus 1, minus 1, minus 1 i tako dalje. Imamo to minus 1 da oduzimamo ukupno 2022 puta. Pa to minus 1 kada saberemo 2022 puta dobijemo da je to 2022. Znači od ovog broja koji smo dobili moramo dodatno da oduzmemo i 2022. I da vidimo šta dobijamo. Dakle, kad se to oduzima, onda se izgube ove neke jedinice, pa te neke jedinice postanu neke druge cifre. Sad ovo je ogroman broj, 2022 jedinice plus jedna nula. Mi ćemo uzeti pa ćemo na kalkulatoru da sračunamo sa nekoliko jedinica koje se završavaju sa nulom, da od toga oduzmemo 2022. Recimo, uzmemo neki broj koji će imati, na primer, 10 jedinica. Znači, ovdje imamo 9, 10 i 0. I od toga da oduzmemo 2, 0, 2, 2. Šta se dešava? Dakle, mi smo imali 10 jedinica i 0, a na kraju nam se pojavljuju ove poslednje cifre 8, 8, 0, 9 nakon tog oduzimanja, i od mogućih 10 jedinica koje smo imali, ostale su nam 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dakle, ostaje nam 6 jedinica, znači ovim oduzimanjem smo izgubili 4 jedinice. Kako sada to deluje na ovaj naš zadatak? Pa deluje na naš zadatak tako što se ovo oduzme, ja sad nisam zapamtio onaj broj, ali se dobije neki broj kome se smanji drastično broj
jedinica, odnosno par ne drastično, nego za 4 se smanji taj broj jedinica, tako da više ovde neće biti 2022, nego će biti 2022 minus 4, a to će biti 2018 jedinica. E sad, nemojte me držati za reč, ali recimo je ovde bila 9-ka i ne znam, 0,88. Ove 4 nove cifre koje smo dobili oduzimanjem su dovele do toga da nam se izgube 4 jedinice i zapravo ovaj zbir ima 2018 jedinica. To je to što se tiče ovog zadatka. Pozdrav!